Država jesen nam je stigla, nije kalendarski, ali klimatski, odnosno meteorološki, svakako jeste. Pa da vidimo šta će se u okviru različitih događaja, kada je reč o opštini, a nešto kasnije u kulturnom centru, dešavati u ovoj jednoj od najvećih opština u Srbiji. Spremna za izveštaj sa Čukarice naša Radica Stevanović. Radice, da prvo proverimo radi li opština punim kapacitetom ovih dana, sve u redu? Da, Sanja, opština radi punim kapacitetom, bez ikakvih problema. Puno je građana koji su ovde iz različitih razloga prisutni. Međutim, mi ćemo pričati o starijim građanima. Opština Čukarica i ovoga puta za naše starije sugrađane organizuje bezbroj besplatnih programa. O čemu se tačno radi, više će nam reći Violeta Jevđić, član opštinskog veća. Dobar dan i kažite nam šta ste sve pripremili za naše starije sugrađane. Dobar dan, naravno pozdravi gledaocima Studija B. Pa evo da počnemo prvo sa njima. Znači, kao što ste rekli, našim starijim sugrađanima pripremili smo jedan divan jesenji program, s obzirom da će to trajati do sasvim sigurno tamo decembra meseca, dok nam vreme bude dopustilo. To su jednodnevni izleti. Mi smo već u ovoj godini organizovali tako nešto, tako da već ljudi koji su išli u organizaciju opštine znaju koliko je to bilo lepo, koliko je bilo zaista dobro organizovano i kako je bilo lepo druženje. Prijave smo počeli da primamo već od 1. septembra. Sada za vikend kreće, da kažemo, prva tura. Znači, petak je rezervisan za Vršac. U utorak se ide Smederevska tvrđava i Srebrno jezero, a nedelja je rezervisana za manastir Manasiju. Naravno, usput se ide u Despotovac i park Maketa. Ono što bih ja volela da istaknem negde, da pozovem zapravo sve građane da dođe u opštinu Čukarica, da se prijave. Postoji jedan formular, evo ovde upravo iza nas, na infopultu, koji oni vrlo jednostavno u roku od 2 minuta mogu da popune, da ga predaju. Mi ćemo ih naravno kontaktirati u skladu sa organizacijom Slobodnim vremenem, ponudit ćemo im i slobodnim mestima, ponudit ćemo im izlete. Oni naravno će na tom formularu aplicirati tačno za koji izlet su zainteresovani. Ukoliko nisu sprečeni iz bilo kog razloga da baš tog datuma putuju, mi ćemo ih ponovo zvati i očekujem da se naravno svi prijave. Osim zabavnog tog programa, opština takođe brine i sugrađanima koji imaju zdravstvenih problema. Šta njih se očekuje? Jeste, kao što ste rekli, sada za vikend takođe kreću vežbe koje će se dešavati u kulturnom centru, u sali kulturnog centra, namenjeni ženama. U pitanju su vežbe za korekciju i preventivu osteoporoze. Takođe je to jedan onako dobar projekat koji će trajati isto tako naredna 3 meseca, subotom i nedeljom od 11 do 12, tako da isto ih pozivamo naravno da se prijave u opštini Čukarica. Da ne bude da samo mislimo na starije građane, imamo nešto i za mlađe, naše najmlađe i mlađe sugrađane. To je u pitanju jedan projekat koji sada već kreće, znači za vikend u parku, bit će lepo vreme kao što su rekli, koji se zove Budi sit, budi fit. U pitanju je onako jedna interakcija u smislu bavljenja sporta i ishranom na Adi, našem Beogradskom moru. Opet mi Čukaričani smo jako ponosni, baš što je to kod nas. Se dešava Beogradski ratnik, isto je kombinacija sporta i načina ishrane, prezentacije različitih vrsta sporta. S druge strane, takođe moramo da pomenemo da je opština takođe vredna da se trenutno uređuju 3 urbana džepa. Koje su tačno lokacije u pitanju i kažete nam kako će one izgledati kada budu završene? Jeste, opština Čukarica je odvojila zaista značajna sredstva upravo za te urbane džepove. Mi ih zovemo urbani džepovi zato što to nisu baš klasični parkovi, nego parkovi koji su zaista opremljeni jako kvalitetnim mobilijarom i svim onim pratećim elementima koji su neophodni jednom parku. U pitanju su 3 lokacije. Jedna je, znači, u Sremčici, u porti crkve u Sremčici, koja ima zaista prelepo dvorište i mislimo da će to biti zaista pun pogodak. Druga lokacija je na Julinom brdu u Zmajevačkoj ulici i treća je u Pećanima na Umci. Mi očekujemo da radovi počnu za narednih, na primjer, 10 dana, to je eto finiširanje, bit će gotovi u narednih mjesec dana, tako da će svi imati priliku da uživaju. Unuci, naravno, kako već baki i deke idu sa unucima u park, unuci u svojim rekvizitima, a za odrasle, naravno, opet imaće i oni svoje rekvizite. Hvala vam mnogo na svim ovim lepim vestima. Evo, Sanja, za sve naše sugrađane, posebno za one koji žive ovde na opštini Čukarica, da obavezno dođu u opštinu, kako stariji, tako mlađi, zaista puno i puno interesantnih sadržaja. Sanja? Hvala mnogo. Radice za sada.